Doni, neću ti merim temperaturu da te proveravam, ali ću ti proverim ruku, da je vidim. Ovo, šta je bilo? Pa ne znam, kontuzija neka, kao blaga dislokacija, lakta. Je li dobro sad? Pa bolje je. Malo je bolje. Prve prognoze su bile, ja sam se iskreno malo uplašio, prva tri dana od te povrede, apsolutno uopšte mi nije bilo bolje. Ruku nisam mogao da pomerim, da ispravim, da savijem. Međutim, posle već treće četvrte pad je bio, šta? Nije bio pad, bila je neka poluga je bila, neka namestio sam se nekako na udarac. Pa nije bila ni borba za loptu, ja sam bio u napadu, krenuo sam neki prodor, sačekao me momak na grudi, kako me sačekao na grudi, tako mi iskrivio ruku. Mislim, iskrivila se ruka, nije on ništa kriv. Međutim, posle te srede, prošle srede, već je krenula ruka nabolje. Počeo sam od ponedeljka i polako da treniram sa ekipom, odradim blago zagrevanje, onda imam ja neku grupu svojih vežbi za ruku, za triceps, za biceps, za podlakticu, da što pre vratim ruku u prethodno stanje, da napokon krenem da igram. Marko, ja smo se dogovorili da pre utakmice sa Dinamikom ne govorimo da nećeš igrati, a sad smo otvorili priču, skidaš se i bićeš. Pa trebalo bi da budem u sastavu, da budem sa igračima. Sad da li će Marko trener da me... Ne, sve zavisi od tebe, mi prvog pleja nemamo, ti si. Mnogo zavisi od mene, ja se trudim što kući, što na terapiju, što na trenizima, da što pre pokušam tu ruku da oporavim, da skinem malo teret i sa Sanela. Ipak tih njegovih 37 godina govore mnogo, ali ipak on je u subotu pokazao koliko vredi ovoj ekipi i meni je skinuo veliki kamen sa srca, ja sam se i uplašio, rekao morat će ti iznese celu utakmicu, međutim on je to izveo na najbolji način. Dobro, ali odmenjivali su te, izvini, odmenjivali su te i Dule i ovaj mali Dika. Jeste, mislim generalno dogovor za tu utakmicu bilo je da se i Sanel rastereti, pošto oni igraju taj neki presing, da se i Sani malo rastereti oko tog prenosa, da i Dika prenese, da je na kraju i Matke prenese, i Raške, i Penta, i Dule, svih 11-12 igrača koji su ulazili u igru, da barem svako po jedan put, dva put prenese loptu, ipak je to mnogo lopti koje će olakšati Sanelu. Još dva detalja, prvo, teško ti je bilo na klupi, ali na kraju je bilo doma. Naravno, meni je bilo mnogo teško. Gledao sam te, vidio. Sigurno je bilo teže igračima na terenu, ali s neke psihičke strane meni je bilo mnogo teže, jer znam koliko ja značim ovom timu, koliko i oni znače meni. Hteo sam, bar ako ne mogu na terenu, da doprinesem, da vodim igrače na klupi, da svojim nekim, da ne kažem, iskustvom, kažem mlađim igračima i starijim, ako ja nešto vidim na terenu, da može da se ispravi, da bude bolje. Poslušali su i mene u nekim savjetima i eto, bez mene su uspjeli da donesu tu jako bitnu pobedu za nas posle poraza u Valjevu i da malo rasterećenije uđemo u ovu utakmicu protiv Vojvodine, koja je, mogu slobodno kažem, favorit. E, to je moje poslednje pitanje, to su tvoje komšije, znate se vi svi tamo, čitao sam sastav tima. Mi se znamo, ja sam protiv njih, protiv dosta tih igrača i igrao u mlađim kategorijama. Poznajemo taj sastav, ipak i Muta Nikolić, pomoćni trener, bivši pomoćni trener naše reprezentacije, ima dugogodišnje iskustvo i on kao trener i u ABA ligi i u prvoj ligi, on zna kakav je sastav napravio, izuzetno dobar na svim pozicijama, od centra do bekova. Nema mi tu šta da tražimo, ovo je naš teren, da damo svoj maksimum i da se borimo protiv njih, niko nije nepobediv, čak i oni su, i oni mogu da imaju neki poraz, što da ne da bude... Johnny, tako su hvalili i OKK Beograd, tako su hvalili i Dinamik, pa su pali ovdje. Naravno, uvek postoji neki respekt, ali opet taj respekt je sve do terena, kad dođe utakmica, taj respekt mora da nestane, svako na svoju stranu, mi se borimo za ta dva boda, oni se bore da uzme dva boda ovdje, pa šta bude. Kapitan mi radi iza leđa. Jedino što neće biti publika. Naravno, već od prvog dana mi pričamo kako... Žal. Veliki žal je za ove tribine u ovoj sali. Ja sam bio ubeđen, pošto imaju ta pravila da budu iza terena, iza koševa da bude publika, to bi bilo puno, čak bi se ova platforma gore. Ma kako ne? Garanta puno. Ne znam koliko može, ali sigurno 1000-1200 ljudi bi bilo bi. Na ovu malu salu, onako, kad bi se to... Da kuva. Kad bi kuvalo, to bi bilo...
Daj Bože da što pre prođe. Daj Bože da prođe ovaj virus pa da publika konačno uđe u hal, da nam pomogne. Nisi se prevario što se vratio kući. A, srećno.